Poštovani prijatelji, evo ovaj video kratak koji sam napravio na telefonu, jer ovo je sve snimano sa telefonom, pa će i editing i sve živo biti na urađeno sa mojim iPhone-om i sa aplikacijom, u stvari programom koji se zove iMovie za telefone, gdje se mogu montirati svi video snimci koje snimate s telefonom, tako da u sadašnje vrijeme tehnologija je toliko usavršena da čovjek više ne mora da ima nikakvu neku profesionalnu opremu da bi pravio neke videoklipove za YouTube. Masa tih YouTubera koje ja isto neke pratim snimaju dosta njih sa telefonom, a neki opet koriste malo ozbiljniju opremu pa montiraju te videoklipove. Evo, ja sam krenuo na put za Filadelfiju i New York, gdje ću 13., 14. i 15. provesti u hotelu New Yorker. I ono što je vrlo interesantno, ja ću spavati dve noći u sobi u kojoj je spavao Nikola Tesla, koji je živeo svoje zadnje godine života i gdje je dosta stvarao Tesla naučna fondacija i Nikola Lončar, koji organizuju po 10. put ovaj skup veoma značajan za promovisanje prvo Teslinog dela, Tesla kao američkog najvećeg naučnika i veze sa Srbijom. Znači, 10 godina se to organizuje u tom hotelu i ja sam ovaj video već sad montiram kada sam već 2-3 dana tu u gostima kod Nikole i kada vidim koliko čovjek stvarno truda i rada ulaže u organizaciju i uopšte u tako nešto. On je oko sebe okupio zaista jako kvalitetne ljude našeg porekla i ljude koji žive ovdje u Americi. Ovdje će biti prisutni mnogi koji su osnovali Tesla klubove, kao što je Tesla klub iz San Diego, koji je nedavno otvoren i koji funkcioniše dobro, ta škola srpskog jezika. I bit će tu mnoge druge organizacije koje će doći i predstaviti svoj rad. Sve ću ja to najverovatnije, zato sam i došao da snimim, da napravim taj lep video i da se stvarno istinski pokaže šta ko radi u ovoj zemlji. Jer, nažalost, kad se tako neki skup veliki desi, sve dok je neko mali, tu ga niko ništa niti pomaže, niti šta ja znam, da se uključuje u tu igru, ali kada se desi da taj mali napravi nešto jako veliko, onda tu svi skaču i svi bi hteli da dođu, da se slikaju, da budu deo te priče i bit će toga, ja ću vam to kasnije i pokazati i prikazati, ali sve u svemu bit će to jako lep skup, bit će to vrlo interesantnih predavanja i upoznaćete sasvim sigurno jako puno vrlo interesantnih ljudi koji sam ja već sreo neke ovdje u Filadelfiji i koji ću najverovatnije u New Yorkeru da sretnem, intervjuišem i pokažem sve te njihove priče i sva ta njihova volonterska dela koje ljudi rade. Najviše stvari na povezivanju matice Srbije i dijaspore i sad konkretno Amerike i Srbije rade ti neki ljudi koji žive ovdje u Americi i koji se stvarno trude da koliko god je moguće na neki način pokažu tu našu zemlju u što boljem svetu. Onda kad se to nešto desi, kao što rekao, onda se tu priključuju i mnogi drugi koji bi hteli da, eto, sad su i oni tu kao veliki, sad se i oni bave Teslinim delom, sad su i oni Teslin narod, Teslijanci i šta ti ja znam. Nije dobro da tako veliko delo, tako veliki čovjek kao što je Nikola Tesla predstavljaju mnogi ljudi kojih sada ima na internetu, koliko god voliš, slušaju tu tako neke priče. I neki put ljudi da bi bili malo više spektakularniji počinju te priče i da izmišljaju i da ih napumpavaju i da to totalno krivi sliku jednog velikog čovjeka kao što je Nikola Tesla, a kažem, ima jako puno ljudi ovdje iz Amerike koji su se uključili u tu Teslinu naučnu fondaciju i koji pomažu od svog srca i zaista se trude. A vidjet ćete kako će ta konferencija proći. A inače, ja sam morao da letim onaj kompanijom Southwest da bi išao iz Long Beacha sa LAX-a, našeg tog glavnog aerodroma u Los Angelesu. Internacionalno postoje letovi koji su direktni za Filadelfiju, ali
meni nikako nije odgovaralo da idem tamo, jer prvo je daleko, parkiranje je nezgodno, nemam koga da me prebaci. Moram da koristim taj Uber, tako da sam ja iskoristio Uber do Long Beach aerodroma i to je recimo $35, a da sam išao do Alexa, to je bilo 70 nazad, 140 sata. I plus vreme koje se gubi, tako da ovaj put ide preko Denvera u Koloradu, koji sam ja možda, za malo je moglo se desiti da sam taj Denver treba da posećujem češće, ali ipak se nije desilo to, tako da sada mi nije ni žao, pravda vam kažem, jer vidjet ćete snimke iz aviona, taj Kolorado je sav pod snegom. Sav je pod snegom, mi kad smo došli tamo u Filadelfiju i kada sam čekao prtljak da izađe iz aviona, video sam da su ljudi skupljali skiju za skiju. To je, ja mislim, 20-30 skija je tu izašlo, ljudi su išli tamo na skijenje, jer, kažem vam, ceo Kolorado je pokriven snegom. Tamo ima toliko snega i verovatno je hladno. Nisam izlazio napolje, bio sam samo na aerodromskoj zgradi, koja je fenomenalna, taj terminal gde je sad Southwest je toliko veliki i ogroman, ima nekih 60 gejtova, ne, skoro 70 gejtova, gde se parkir tih mesta gde se avioni ukrcavaju, putnici unutra, i vidjet ćete snimak, isto snimio sam to malo, izgleda fantastično i mislim, cela Amerika, šta da vam kažem, izgleda fantastično, ali šta je, tu je. Znači, ovo je polazak iz Long Beacha, moj najomiljeniji aerodrom koji ću koristiti veoma često i koji ću koristiti taj Southwest kompaniju, jer imam tu neku njihovu kreditnu karticu, skupljam te poene i ti poeni su onako dosta povoljni, tako da mogu sa neka bliža putovanja, ono do Vegasa, Phoenixa ili do Sacramenta, to košta nešto smešno, mislim, tako da preporučujem to svima, a ono što je najvažnije, kad se skupi neki 135.000 poena, onda možete da dodate kompanjona i onda kad kupujete kartu, kupujete samo jednu kartu, a druga osoba putuje besplatno, samo se plaća neka taksa od nekih $15, što nije ništa. Kad sam dolazio vam u Filadelfiju, New York, s obzirom da ja živim u Kaliforniji gde je toplo i dan danas, mislim da je ono ujutru bude možda neki put kad je najhladnije 5-6 stepeni, a preko dana 15-20, ovde ujutru možda bude isto ispod 5-6 stepeni i da bude preko dana 5-6, što je onako malo hladnije, međutim nije to tako hladno, čovjek se navikne, ipak smo mi sa Balkana imali ta vremena, mislim, vreme u New Yorku i Filadelfiji, otprilike klima je slična i klimi u Srbiji, tako da sve se to čovjek navikne, sve se navikne i ništa nije strašno. Već sam upoznao ovde par nekih ljudi u Filadelfiji, bio sam kod tog jednog našeg čovjeka koji se bavio bravarijom, znači on je bio onaj locksmith, što kažu, pravio je brave, otključavao je brave i umeđu vremenu je napravio neki mali restoran, Balkan Express, koji sam ja posetio. Vidjet ćete intervju sa njim, vrlo interesantna priča. Čovjek je dugo u Americi, preko 40 godina, i mogu da kažem da je onako ostvario je nekakav svoj američki san ili ostvario je nekakav pristojan život. Ovde su mu se rodila i deca i u zadnje vreme, kao i mnogi koji dođu već u godine, vole da posete svoju maticu, da odu na Balkan, da odu u neku svoju zemlju. To rade i Srbi, i Hrvati, i Bošnjaci, i Crnogorci, i svi živi. Ali eto, na neki način, sada svi mi živimo ovde i trudimo se koliko god je moguće da taj svoj život organizujemo, da se družimo. Međutim, problem u Americi je to rastojanje koje je zaista ogromno i veliko. I kad sam došao ovde u Filadelfiju, pitao sam koliko ima naših ljudi, pa kažu da ima jedno preko 1000 do 2000 porodice. Pitao sam da li se druže, odgovor je bio zaista jako porazan, znači da se u principu jako, jako malo ljudi druže. Jedna stvar je to udaljenost, i ovde je sve to dosta udaljeno, a opet na neki način, ne znam nije šta se to događa kod nas, imamo mi jednu neku falinku, jako veliku, da nekako nismo za neko grupno druženje, za neko zajedništvo, za šta ti ja znam, mislim, nemam pojma, mislim,
Poprobaću ako budem stigao da odem do naše crkve, mada je naša crkva od mesta gde sam sad ja stacioniran, pa više od sat vremena u vožnji kolima, tako da ne verujem da će to stići ovaj put, ali bit će možda neka druga prilika da dođem ponovo, pa da opet se sretnemo i nađemo neke ljude, da koliko toliko pokažemo ovaj grad, Filadelfiju, koji je vrlo interesantan, to je stari grad. Više o tome ćemo pričati kasnije Nikola Lončar, koji živi ovde u ovom gradu već više od 20 godina i koji zna dosta toga, koji se izborio da, eto, napravi tu fundaciju Nikola Tesla Science Foundation, koja je svake godine sve jača i jača. Nažalost, najviše tu u toj fondaciji su Amerikanci, ti koji su aktivni, koji rade, koji se trude i koji će sutra na toj konferenciji u New Yorku da malte ne podnesu najveći taj svoj neki teret same organizacije. Najviše ga se svakako podnosi moj drug Nikola, ali i mnogi ljudi koji mu pomažu, koji svi rade svoje neke svoje poslove preko dana i od toga žive, a sve ovo rade volonterski i mogu vam reći da rade sve bolje i bolje. Mislim, toliko su se oni proširili i povećali da će gradonačelnik Njujorka doći na tu konferenciju i govorit će o Nikoli Tesli i o njoj značaju da je on ipak žive u tom gradu i da je tu stvarao poprilično. Tako da bit će to vrlo interesantna priča i šta vam kažem, evo pogledaj sa aviona, krećemo malo zimsko je doba, malo oblačno vreme, pa malo oblaka, malo kiše. Ja kad sam došao iz Los Angelesa, tamo u Los Angelesu kažu da je padala takva kiša da koja se ne pamti, izgleda da je stvarno došlo do tih vremenskih nekih pomeranja. Kalifornija je poznata kao pustinska klima, maltene. U Los Angelesu ranijih godina, ja sam tamo 25 godina, u zadnjih 20 godina možda je bilo par godina kada je recimo padala kiša preko zime malo češće, a u zadnje vreme sve slabije i slabije. Ove godine je krenulo to malo bolje i to je velika stvar za Kaliforniju jer nemamo vode. Nema vode i veliki će problem biti u budućnosti sa tom vodom. Nedavno sam se šetao nešto pored okeana, ali sad to su bile neke druge stvari u pitanju gde se malte ne okean ceo povuko. Povuko se okean i pao je vodostaj skoro jedan metar. Skoro jedan metar, to je bio jedan tamo čovjek koji je šetao maltene, ne mogu da kažem da je klošar, ali bi tako izgledao, rekao je ja sam vrlo zabrinut što je ova nestala voda, ja kažem ne boj se doći voda sutra i tako dalje. I ta voda je kasnije definitivno došla i počeli su ti neki veliki talasi, počele su te kiše, tako da klimatske promjene su velike, vidit ćemo ova zima šta će nam doneti, da li će kiša padati i dalje u Kaliforniji, što nam treba definitivno da se napune svi ti rezervari i da ne moramo da brinemo, jer Kalifornija je poljoprivredna zemlja najviše, tu se jako puno poljoprivrednih proizvoda proizvodi i ranije sam čitao neke studije da ko nema svoj izvor vode, nego mora tu vodu da kupuje, da više od 50% cene proizvoda je voda. Svi oni koji su uspešni poljoprivrednici, koji imaju neke svoje bunare na svojoj zemlji, su bogati. Ovde dok sam se šetao pre neki dan sa Nikolom, obišli smo te Amiše i ono što je vrlo interesantno, kad smo prolazili kroz te neke predele, Amiši su jedna od kolonija koja je zaista kompaktna, oni su porodično veoma jaki. Znači, kompletna porodica živi na toj jednoj farmi i oni se bave proizvodnjom hrane na stari način, trude se da ne koriste tehnologiju uopšte. Oni koji su pravcati, oni nemaju u svojoj kući, znači, nikakve izvore struje. U stvari, oni se ne vezuju za tu državnu distribuciju. Prolazio sam pored tih nekih kuća i video sam da pored njih prolazi bandera sa strujom, znači dovoljno samo da se priključe, oni nisu priključili se. Oni imaju neku svoju varijantu za tu energiju ili koriste, ne znam, neke druge kombinacije, ali sve u svemu izgleda da ti ljudi srećno žive, da su oni srećni, da oni imaju sve ono što im treba i da ne žele da im se to meša, da im se bilo ko šta meša u to. Ali ono što mi je sam Nikola rekao je
mnogo dobre zanatlije, da su čak šta više, dok je on radio svoju kuću, Jata Namiš je dolazio i radio moj krov. I uradio je to dosta dobro, međutim, uopšte nije bio jeftin i to su ljudi koji znaju da cene svoj zanat i svoje vreme, tako da videli ste, ima tu dva snimka sa tvojim posetim Amišima. Meni je žao što nisam mogao da ih snimam, ali oni definitivno ne žele da se snimaju i ne vole da ih iko snima. Tako da smo mi u principu mogli da posetimo samo taj neki deo koji je više za turiste napravljen, gde su, eto, pošto turisti veoma često hoće da dođu, da vide kako oni žive, oni su u tom nekom centralnom delu grada jednog malog mesta napravili tu neke prodavnice i neke restorane, gde ljudi mogu da dođu, eto, tako da na neki način probaju tu njihovu hranu, jer sve je, kako kažu, organsko, sve je veoma čisto. Sve je veoma čisto dok smo se šetali tamo i dok smo se vozili kolima, pa to je neverovatno. Mislim, ti seoski putevi su kao da su nacrtani, koliko je to sve čisto, i levo i desno, put je čist, asfalt super završen. Oni i dalje voze ta neka kolica sa konjskom zapregom, te bagije, kako ih zovu. Nekoliko smo sreli dok smo se vozili tamo i tih nekoliko, svi oni imaju te neke zimske kabine, jer sad sedeti, voziti se u otvorenim kolima nije prijetno uopšte. Nije prijetno uopšte, jer napolje preko zime dosta hladno, ali sve u svemu, evo vidite kako izgleda taj Colorado, već polako ulazimo. To je sneg na svim planinama, a i kasnije na nekim nizinskim delovima ima jako puno snega. To je to, šta da vam kažem, mislim, to je Amerika, velika zemlja, velika, velika zemlja. I vidjet ćemo kako će biti život u Americi do kraja ove godine, pa i kasnije. Vidite kako izgleda taj Colorado, to je sneg na sve strane, to je čisto, lepo i puno turista iz cele Amerike dolazi ovde da se skija, mada je u zadnje vreme i u Los Angelesu je padala kiša, pa je na Big Bearu koji je na 2,5 sata od samog centra Los Angelesa, ima nekoliko skijališta i to sada radi najverovatnije jako dobro. Puno naših ljudi je išlo za vikend tamo i uživali su. Ne znam, sad sedim ovde i razmišljam o čemu bih pričao, ali nema tu nešto nekih mnogo velikih dešavanja. A za ovo vreme što sam ovde u Filadelfiji, imao sam prilike da obiđem, kažem, i te neke malo bolje i uređenije krajeve kao Dedinje kod nas ili šta ti ja znam, a i neke krajeve koji su, kako kaže Nikola, pušteni niz vodu. Naime, država New Jersey i okolni ti gradovi Filadelfija i New York su rešili da sve te beskućnike i sve te narkomane i tako dalje na neki način usmere u jednom pravcu. Tako da ovde u Filadelfiji ima jedna ulica gde smo mi prošli kolima i gde su bukvalno sve te ljude, nisu ih oni naterali da tu dođu, ali tu jednostavno policija ih ne tera. Oni mogu da nabave droge koliko hoćeš, malte ne drugiraju se na ulici, žive na ulici i to je to jedino što tu sad kad padne mrak, ne daj Bože da se nađeš na ulici, ne da nije sigurno, nego je definitivno i veoma, veoma rizično, ali otprilike da ima takvih krajeva, dok recimo ima krajeva gde policija non stop cirkuliše okolo i kontroliše, sve to ima malo veze i sa porezom koji se plaća. Znači, određeni krajevi plaćaju te porez mnogo veći i kad se ima para, onda se obezbedi tu i vatrogasci, hitna pomoć i policija i sve živo što je potrebno za bezbedan život. Tamo gde su porezi jako mali, gde nema para, nema ničega. Znači, to ti je ono što kažu, koliko para, toliko muzike. Tako je bilo uvek i tako će biti uvek, nažalost. Tako da, vidjet ćete, imat ćete dosta lepe snimaka, ja se nadam da ćete uživati u njima. Hvala vam svima što pratite ovaj moj YouTube kanal i hvala vam svima što, eto, preporučujete to svojim prijateljima. Ja se nadam da radim koliko mogu i šta mogu da bude to baš realno.
stvarno se trudim da realno, ne želim da pravim neke spektakularne naslove, niti da pričam neke spektakularne priče. Život nije spektakularan, život je sasvim običan, a to je ono što je najvažnije za sve nas. Evo, pogledajte do kraja kako izgleda ovaj Colorado i ovo sletanje iz aviona, pa čućemo se opet u nekom narednom videu, a bit će ih ovih dana dosta. Iz početka ove godine nisam baš krenuo da snimam puno, jer bilo je dosta tih obaveza nekih. Znači, 1. januara sam se vratio iz Indije, otišli smo na neki koncert koji bi trebao da bude kao kopija koncerta u Beču. Bilo je veoma interesantno i lepo i zaista uživali smo. E onda su krenule te pripreme i za Vanje veče i za Božić i pripreme za ovaj moj put za Filadelfiju, obaveza oko posla, kiša je padala u Los Angelesu. Ne znam, nije, verovatno, kao što sam obećao i kao što sam rekao, da ću ja morati da to prekinem, da presečem otprilike negde tamo u maju mesecu i da kažem dosta je bilo, pa ajde, kad bude bilo posla, radit ćemo nešto, kad ne bude, gledat ću da što je moguće više, kažem, putujem, da snimam, da posećujem te naše zajednice, bilo da su u Americi, bilo da su u Srbiji. Što kaže onaj Monako, ja sam snimao ono poseta kod Amiša, kad ćeš da ideš u posetu kod Srbiša, pa bit ću ja kod Srbiša najverovatnije celo leto, a bit će tu isto lepi priča. Evo, juče sam nešto razgovarao s nekim ljudima i pozvan sam da dođem na Taru, pozvan sam da dođem tamo u, ne na Taru, nego na neka mesta u Srbiji, da ne govorimo gde, ali čak i u Srbiji, u Crnoj Gori, već imam pozive da dođem, da budem gost i da snimim neke video zapise. Evo, šta da vam kažem, sve vas puno pozdravljam, pogledajte do kraja ovaj video i pratite kanal, bit će zaista lepe priče. Inače, počeo sam saradnju i sa mojom prijateljicom Ninom Stojković, koja je zajedno sa mnom radila neke televizije. Ona će sada na mom kanalu za početak stavljati neke delove njenih izveštaja, a inače zapratite njen kanal, to je Amerika u objektivu, Amerika u objektivu, Nina Stojković, bit će link i ispod ovog videa, tako da pogledajte, žena je zaista jako talentovana, veoma se trudi da napravi što je moguće, što kvalitetnije te izveštaje, videozapise. Ona će isto raditi neke videozapise i sa ove konferencije. U stvari, ja ću slati snimke, ona će to montirati malo i napraviti njenu priču. Pa, zajedno smo jači. Znate kako, što se kaže, zajedno smo jači. Kad bi svi Srbi se udružili, niko nam ništa ne bi mogao. Međutim, gleda svako vuče na svoju stranu, svako se na neki način boli da on bude prvi u selu, pa bez obzira što može neki put i drugi i treći da žive jako lepo. Evo, sve vas puno pozdravljam, pa zapratite Ninin kanal. Amerika u objektivu. Prijatno.